Drugog dana opleničke berbe koncert na Vinskom trgu održala je naša velika estradna zvezda Dragana Mirković. Publika je uživala u starim dobrim hitovima, a sudeći po broju posetilaca u Vinskoj ulici, jasno je koliko se publika uželela njene pesme i dobrog glasa. Dragana Mirković, kao i uvek, napravila je veče za pamćenje, a u jednom trenutku na sceni su joj se pridružile i deca, njena najvernija publika. Prenosimo vam deo atmosfere sa oplenačke berbe i koncerta Dragane Mirković. Yeah.